živeo je mudri i pravedni faraon koga je narod slavio. Svi su ga voleli i poštovali, osim njegovog najbližeg savjetnika. Savjetnik je naveo faraona da bude tašt i sebičan i okrenuo njegove podanike protiv njega. Narod je ustao i izbacio faraona. Uništio je njegov rad i zarobio ga do kraja večnosti. Ali faraon nije mirovao. Razbesnila ga je ta izdaja. Niko nije bio dovoljno hrabar da priđe piramidi, ali faraonova žena je čula njegove vriske i napravila talisman koji će mu pomoći u večnom snu. Napokon, predao se snu i užasna kletva bi bila bačena na svakog dovoljno budalastog da ga probudi. Budalastog? Ha! Više odvažnog i neustrašivog, ali može li naš junak da pobegne besu mumije? On preskače ponor! Danny! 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 Tu si, znači. Oh, opet Danny? Izvini, mama, ja sam preskakao ponor. Možeš li da izađeš? Skoro smo spremni za polazak. Mogu li sa vama, molim vas? Neću ništa slomiti sada, obećavam. Izvini, dušo, ali ostaješ ovdje sa svojom sestrom. Gde je uopšte tvoja sestra? Čuješ li me sad? A možda sad? Čuješ li me? Eleanor, što to radiš? Da li je previše tražiti da tata i ti radite na nekom mjestu na kom postoji internet? U Parizu, Londonu možda? Ne, morali smo da dođemo usred proklete nedođije. Ako ikad napišeš predlog na 4 strane o arheološkim koristima puta u Pariz, razmotrit ću ga. Hajde, mama, povedite me. Biću vam pojačanje. Šta ako je na vas bačena užasna kletva? Hoćeš da znaš šta je prava kletva? Čitav dan sa ovim štreberom. Odbij telefonska zaluđenice. Ne petljaj se sa mnom, mali. Na ivici sam. Nisam tweetovala, blogovala, ni vlogovala više od 3 dana. Oh, gledaj, trese mi se polac. Donesi to ovamo, Pitere. O, zdravo, Eleanor. Lep telefon. Mislim da imam baš taj model. A to bi me zanimalo, jer... U redu, dušo, spakovani smo i spremni za polazak. Tata, smem li da uđem u piramidu s vama, molim vas? Izvini, sine, prosto si malo premlad da bi bazao po faraonovoj grobnici. Nikad nisi rekao ništa o faraonu. O, čoveče, sad moram da vam pomognem. Pomogneš? Kao u malezijskom hramu kada si poplavio drevnu biblioteku? Ja sam dečak. Ako sam u hramu i vidim polugu, povući ću je. Danny, ti ostaješ ovde. Pitere, pođi sa mnom. Ima još stvari koje treba da poneseš. O, ja ću da pomognem. Eleanor, molim te, pazi na brata i pobrini se da ne upadne u nevolju. Kako god. Ah, deca. Sve je spremno. Čekajte. Zaboravili ste dobru lopatu za iskopavanje. O, moja čuretina s pirinčem. Ups. Vratit ćemo se brzo. Probaj da ne oštetiš još sendviča. Halo? Internet? Svetska mreža? Ma daj! Još jednu stranicu! Molim te! Samo da postavim jedan selfie! Ako mi ne daju da pomognem, ja idem u sopstvenu postolovinu. Naš pustolovni istraživač je upravo nabasao na životno otkriće. Tako sjajno! On zalazi dublje i nada se da će preživjeti opasne zamke piramide i dokazati da je najhrabriji junak od svih. Odlično. Ah!
Bežimo odavde. Gde su nestale naše stvari? Imala si jedan zadatak, Eleanor. Izašao sam na zadnja vrata. Rekoh vam, sad je bio ovde. Sigurno je odlutao. Baš o ovome sam govorio. Usisao te je tvoj mali svet telefona i nisi obraćala pažnju na svog mlađeg brata. I zato će on biti kod mene u doglednoj budućnosti. Ne smeš to da uradiš. To je okrutna i neobična kazna. Pristup tehnologije je ljudsko pravo. Tu si, znači ti mali. Danny, gde si bio? Šta ima, mama? Samo sam se prošetao oko piramide, što nije ništa strašno, jer sam potpuno zreo i mogu da brinem o sebi. Gospodine Hudson, sve je spakovano i spremno za polazak. Svaka čast. Narode, svi u prikolicu. Idemo kući. Pitam se čemu ovo služi. Gasi svetlo, Danny! O, čoveče, konačno nađem nešto sjajno i pokvarim ga. Danny! Danny, ovde miriše na grobnicu. Laku noć, Danny. Popustio si sa telefonom? Rekla je da više nikad neće pričati sa nama. Ni sada ne priča sa nama. Upotrebila je svoj šteneći pogled. Ponekad se pitam da li smo prestrogi. Imamo dvoje dobre dece. Šta je to? To je baš uvrnuto. Sigurno Eleanor puni sve svoje uređaje odjednom. Proverit ću to ujutro. Evo ga. Dobro jutro. Da, divno je. Gde su mama i tata? Ne znam. Šta ima za doručak? Samo kafa. Šta, samo kafa? Ne zvuči dovoljno zanimljivo za 140 karaktera. Da li je bar organska? No! Da li je to mama? Šta god da je ovo, ja ne nasedam. Mama, tata, da li ste dobro? Dobro sam, dobro smo. Sve je savršeno dobro. Ozbiljno, šta se dešava? Gledaj! Ako je ovo neki bedni pokušaj da mi podvalite grupni kostim za noć veštica, rekla sam vam, idem kao zombi navijačica. Šta se desilo? Izgleda da smo mumificirani. U ovom času potrebno je još istraživanja pre nego što napravim promišljenu procenu. Wow.
Više kao kuku meni. Ovo je gore nego onda kada ste se prerušili u pećinski par za noć veštica. Ovo je sumanuto. Ne brini, Deni. Rešit ćemo mi ovo. U redu. Pa, to je nova situacija. Šta je sad? Rekla sam da... O da, to će da drži. Pregledao sam sve knjige o drevnom Egiptu. Ne piše ništa o ovakvim stvarima. Većina naših knjiga je naučne prirode. Nemamo ništa od naučne fantastike. Zašto pokazuješ na mene? Pogledaj u ogledalo. Zdravo, gospodine i gospođo. To je Peter. Šta da radimo? Ne sme da sazna za ovo. Možda će otići ako budemo stvarno tihi. Čujem vas kako dišete tamo. Imate li disenih problema? Progonitelj! Rešit ću ga se. Sakri se! Zdravo, Pitere. Ovo nije baš dobar... Zdravo, Deni. Da li su tvoji roditelji trenutno unutra? Unutar čega? Možeš li da se vratiš kasnije? Ali imamo sastanak povodom autorske saradnje. Pa, zauzeti su. Gospodine Hudson? Gospođo Hudson? Izvini, gospodine gadno uvrnuti, nisu ovde. Ali naša autorska saradnja... A da se vratiš kasnije? Psst, hej, ti! Kaže da smo u muzeju. U muzeju su u redu. Ali trebalo je da se sastanemo ovde. Pa, tako ti se katakomba mrvi. Vidimo se kasnije. Pa, to je bilo gusto. Moj pretraživač baš ne sarađuje. Šta to pretražuješ? Šta da radiš kada ti se roditelj iznenada pretvore u mumije i to je kao prava sramota. Da li je nešto izašlo? Samo gomila bezveznih filmova o egipatskim kletvama i slično. Čekaj malo, šta ko je to? Šta ko su mama i tata ukleti? Ipak su ulazili u grobnicu faraona. Deni, kletva faraonove grobnice je potpuna besmislica. Tvoja majka je u pravu. Siguran sam da postoji logično objašnjenje ove pojave. One. Šta je bilo, Deni? Ništa strašno, u stvari, malo smešno. Ali mislim da sam vas možda ja slučajno prokleo. Za čitavu večnost. Šta? Šta? Naravno da jesi. Pa, vidite, bio je taj sarkofag u piramidi i imao je tu stvar na sebi. I delovala je potpuno bezazleno. Kad sam je uzeo... Hoćeš da kažeš da si išao u piramidu? Iako smo ti to izričito zabranili! I ukrao si predmet! Iz spomenute piramide? Pa, šta sad čekaš? Upotrebi ga da poništiš kletvu! Ne mogu. Mislim da je pokvaren. Eleanor, pazi na svog brata. Stvarno, ovog puta. Kuda idete? U kancelariju u muzeju. Možda je odgovor u našim beleškama sa ekspedicije. Ali treba vam naša pomoć. Mislim da nam je dosta tvoje pomoći, Deni. Pa za sve si ti kriv? Deni! Eleanor! Treba nam desna ruka. U stvari, obe ruke. Znate šta? Možda je bolje da ja vozim. Međunarodna zabrinutost raste zbog najnovije u nizu krađe arheoloških predmeta širom sveta. Ovog puta iz Egipta. Eleanor, čekaj, vrati to! Izvini, ovo je moja muzika. Čekaj malo. Šta je bilo, Deni? Prema ovome, možemo da obavimo nekakav obred i poništimo kletvu. Ne želim da čujem tu reč. Ne postoji kletva. Tvoja majka je u pravu. Vi samo sedite ovde. Ne napuštajte kombi. Mi ćemo sve srediti. Da li se ikad umoriš od uništavanja svega? Bilo je slučajno. Pa šta je sa tim obredom? Misliš da može da uspe? Hej, uvek je dobro imati rezervni plan. Šta nam treba?
Gomila čudnih biljaka i slično. To možemo da nađemo u radnji. I kanopska vaza. Mama i tata imaju jednu u muzeju. U njoj su ljudske organe i slično. Biljak. Hej, šta je to? To nije sastojak. To je krajnji rok. Ha? Ukleti će se raspasti. O, sjajno, još otpali hudova. Umom i telom do sljedećeg zalaska sunca. Moramo da im spasimo guza pre nego što postanu večite mumije. Savet, ako hoćeš da ljudi misle da si zreo, nemoj da govoriš guze. Mislim da je bolje da se pobrinemo za ovo sad pre nego što nam izmakne iz ruku. Razumem šta hoćeš da kažeš. Zdravo, deco. Najgore vreme na svetu. Budi smiren. Zdravo, Pitere, šta ima? Mnogo ugljen dioksida. Izgleda da raste eksponencionalno prema nedavnim izveštajima. U redu, onda nisam odmislila, ali svejedno. Šta ti radiš ovde? Samo tražim vaše roditelje. Trenutno su upetljani u nešto. Ali rekli ste da će biti ovdje u kancelariji. Ne, mislim, nemoj da gubiš vreme jer nisu ovde. Sad su otišli. O, pa gde su sad? Odišli su kući. Samo su tražili da dođemo po njihovu dobru lopatu. Dobru lopatu? Znam, uspaničila sam se. Kancelarija je ovam. Šta je to? O-o. Mama, tata! Ruka spasa? Deni, pomozi! Tata? Zdravo! Ostao je prava mumija. Mama? Ne znam, nikad nisam videla ništa slično. Samo je pao na mene kao vreća krompira. Više kao pire od krompira. O ne, moja lepa beba. Oj, mama, tata izgleda užasno sada. U stvari, pričala sam o ovom dragocenom oklopu. Hajde, mama, moramo da ga vratimo u kombi. Ali, naši zapisi o istraživanjima. Ne brini, našli smo način da poništimo kletvu. Rekoh vam, ja ne verujem u kletve. Hej, ako bi Radi ostala ovde sa računom za ovaj nered, nemamo ništa protiv. Hajde da se vratimo u kombi. Vaza, treba nam kanopska vaza. Eleanor, idi po nju. Zašto ja? Ne znam ni kako to izgleda. Možeš li da ne budeš sebična na samo 2 sekunde? Dobro, vi unesite tatu u kombi. Zašto ti treba kanopska vaza, Deni? Za obred koji poništava kletvu. Poslednji put. Ne postoji kletva. Hoće meni da sam sebična. Hej! A ja sam ih sve dovezla ovamo. Čekaj. Kako bi trebalo da znam šta uopšte tražim? Čekaj, znam šta ću. Hajde, hajde. Hvala, internete. A kažu da si štetan po mozak. Hej, ti! Vraćaj se ovamo! Mislim da su mama i tata potpuno mumificirani. Stvarno? Pa ovaj čuvar je potpuno besmumificiran. Vandali, divljaci, lopovi! Interpol je dao izjavu da ovi međunarodni kradljivci artefakata moraju biti uhvaćeni. Vidi, nekom se baš žuri da napusti muzej. Kakav šok, nekom je dosta gledanja u staro kamenje. Možda to ima veze sa krađama o kojima svi pričaju.
Da, kao da me briga za neke klipane koji su ukrali gomilu starih lonaca i raspalih ogrlica. Velika tragedija. Da, ali i prebrzo voze. Neprihvatljivo. A, zanemisliš da voziš malo prebrzo? O, izvini. Mislila sam da je plan da spasimo roditelje pre zalaska sunca, jer sam ja toliko nesebična osoba. Slušaj, nisam tako... Eleanor, voziš prebrzo. Tata, molim te, nisam prekoračila dozvoljenu brzinu. Zona škole. Ane, šta ćemo da radimo? Ni reči više. Sredit ću to. Gospođice, da li znaš koliko si brzo vozila? Pa ne, poručnici. Ovaj auto ide tako glatko da jedva osjećam put. Dobar pokušaj, mlada damo. Znaš tačno šta si radila. Ne poriči, mi smo sve videli. Šta misliš, da smo mi praznoglavi? Naravno da niste. Samo ne znam o čemu to govorite. Govorimo o brzoj vožnji. Brza vožnja. Tako je, momče, brza vožnja. Gospođice, da li je to telefon u tvojoj ruci? Opasno. Opet tačno, momče. Da li si izvršila i prekršaj 1199? Šta je to? Vožnja u preslatkom stanju? Slanje poruka tokom vožnje. A, šta? Nipošto ne, vaša visosti. Vaša visosti? Ja sam policajac, a ne sudija. Ona ti izgleda kao sudija. Daj mi telefon. Ali... Prestani da govoriš, ali zvučiš kao da si kriva. To ne pomaže. Polako, mala, poplavit ćeš motor. Pustit ćemo te uz upozorenje, a telefon možeš da podigneš sutra u stanici. Sutra? Ne očekujete valjda da provedem cijel dan u pravom, stvarnom svetu? Žao mi je, mala. Nego, jesi li čula za ove međunarodne krađe antikviteta? Čekaj malo, ko su to dvoje? Mama! Da, ona je tvoja mama? Mumija! Ona je naša mumija! A to je naša druga mumija, dve mumije! Ukrasi za noć veštica su velika stvar u našoj kući. Kako god, zdravo! Kafa? Kako uvek znaš tačno šta mislim? I ja sam vidovita. Nemoguće. Ti želiš krofnu. Poručnice Barton, plašiš me. Šta ljudi bez telefona rade sa svojim palčevima? Evo, uzmi ovo da ne bi pošašavila. Voki toki, ali nema ekrana. Gde idu slike mačaka? Ja ću uzeti ovaj, koristit ćemo lažna imena. Ja sam Macan, ti si Vepar. Vepar? Zvaćeš me Eleanor ili me uopšte nemoj zvati? Kako god. Kad uđemo u radnju, razdvojit ćemo se i uzet ćemo sastojke. Vi ostanite ovde. Mama, drži tatu na oku. Ako možeš da zadržiš očne jabučice na svojim mestima. Zadatak sastojci za obred uskoro počinje. Hajde, ne ostavljaj me ovako. Dosta mi je ove porodice. Pažnja, kupci, dodelit ćemo nagrade za najbolji kostim za noć veštica pre zatvaranja. Sladak kostim, brate. Javi se, Vepre. Policija je ovde. Lisice u kokošincu. Ponavljam, lisice su u kokošincu. Šta je u tom kakaškripcu? Ja nisam video nikakvu kaku. Ali pazit ću da ne ugazim u nju.
zaređenja. Gora si od mene. Daj mi to. Pa, sigurni ste da je ta krava bila muška, zar ne? 100% potpuna prvoklasna muška krava. Hvala, jer ne smam da dozvolim... Lepo. Šta? Nemoj mozak! Taj tip ima zadivljujuć kostim. Imamo ozbiljan problem. Tata je u radnji, Deni. Izvini, Deni, ko je Deni? Mislim, macane. Prijem vepre i mama je ovde. Policija, ona mumija tamo pomala da mi pojede mozak. Izvini, mali, na pauzi smo. I da znaš, mumije ne jedu mozgove. To obično rade zombi. Mumija je upravo promala da mi pojede mozak. Svi znaju da zombi jedu mozgove. Ne možeš da dobiješ slaninu. Ne, ne dam ti to. Ni to. Dajte! To ja zovem dobrim hvatanjem. Nadam se da nije to kupila u mesari. Smiri se, molim te. Nađi svoje srećno mesto. I pauza je gotova. U sedlo, bišope. Vreme je za polazak. Policija! Šta se to dešava ovde? Šta se desilo? Šta je to? Vreme da krenemo! Mislim da moraš da dođeš po mene. Nazad u kombi, brzo! Pa, to je prošlo glatko. Smešno. Hvala što si mi pomogla da nabavim sve ovo. Iznenadio sam se što me nisi zanemarila. U stvari, i ja sam iznenađena. Obično kad govoriš, tvoje reči idu pravo u govornu poštu mog mozga. Wow! To ne izgleda dobro. To je stvar koju si ukrao iz grobnice. Daj da vidim. Ne izmotavaj se. Ne znaš šta može da uradi. O ne, šta si uradila? Gde su nestali? Kakav je to miris? Kakav je to zvuk? Vidiš isto što i ja. Nepropisno parkiran kombi. Ne, ono drugo. Da, vidim to. Verovatno bi trebalo da pratimo to, zar ne? Gde su mama i tata? Ne znam. Džinovska mumija nam je za petama. Vrlo sam svestan situacije. A nemam ni svoj telefon. Možda smo i pobegli. Drži se! U redu da se zna, ništa od ovoga nismo učili u autoškoli. Učini nešto! Tako mi srčanog udara, to je bilo... Sumanuto, užasno, zastrašujuće... Ushićujuće! Da sam znala da je stvarni život ovako uzbudljiv, provodila bih više vremena u njemu. Obično nije ovako uzbudljiv, veruj mi. Nije ni čudo što uvek tražiš pustolovine. Ne, pogrešio sam. Pustolovina je loša, pustolovina je užasna. Ej, zdravo društvo, da li su vaši roditelji kod kuće? Da, kad smo kod toga. Pa, da vidim da li sam razumeo. Vaši roditelji su ukleti i pretvorili su se u mumije? Da. Ali postoji obred koji poništava kletvu? Da. I imate sve sastojke, ali ne znate gde su vaši roditelji. I moramo da ih spasimo do zalaska sunca.
Sad je kratkodnevnica, imamo tačno 3 sata, 10 minuta i 43 sekunde. Ne znam kolika ti je dnevnica, ali verujemo ti na reč. Hajde da se vratimo u radnju i ponovimo vaše korake. Siguran sam da nisu samo nestali. Hvala, Pitere. Hajde, društvo, mi smo praktično porodice, zar ne? Da li je to njihov kombi? Wow, stvarno su uložili u kvalitet ukrasa za noć veštica. Stvarno? Šta je sa ovim ljudima? To je policija. Policija? Niste rekli da je policija umešana? Odoh je odavde ja. Imam neke nevraćene knjige iz biblioteke. I čim si počeo da izgledaš normalno, odmah si se vratio štreberstvu. Samo idi, stići ćemo te. Pitere, uzmi ovo. Zdravo. Gospođice, bojimo se da imamo još pitanja za tebe i tvog mladog saradnika. Izvinite, poručnici, moje roditelje nisu kod kuće, a ne bi trebalo da pričam sa nepoznatim u stvarnom životu. Brzo, pozadi, za Piterom! Gore, brzo! Kakav je to zvuk? Pokušavaju da pobegnu. Ne u moje smeni! Opkoljeni smo! Misliš li da se Peter izvukao? Možda, ne znam! Za sve sam ja kriva! Da nisam brzo vozila, policija ne bi došla! Sad nikad nećemo naći mamu i tatu! Smiri se, nisi ti kriva! Šta to radiš? Hoćeš pustolovinu? Idemo u pustolovinu! U spasavanje roditelja! Izađite, deco! Znamo da ste ovde! Hajde, Eleanor, tvoj 12-godišnji brat je uspeo. Možeš i ti. Lepo, ostala sam čitava. Ako mama i tata saznaju da smo to uradili, gotovi smo. A ko će da im kaže? Znaš, dobar si kao mlađi brat. Trebalo bi više da se družimo. Stvarno? Ne. Danny, Eleanor, da li ste tu? Pitere, šta ima? Mislim da sam našao nešto. Moramo da se sastanemo u radnji s mesta. Krećemo! Ko je tvoj tata, Mario? Ko je tvoj tata? Šta je ta stvar? I što je još važnije, kuda je krenula? Hajde da saznamo. Pitere? Pitere! Pitere, da li si tu? Mislim da vidim nešto. O, ne! Danny, šta je bilo? Mislim da je Peter našao mamu i tatu. A onda je nešto našlo njega. Eleanor, šta ako smo zakasnili? Danny, nećemo stati dok ih ne nađemo. Žao mi je zbog svega. Nije važno šta se desilo, ni kako je počelo. Važno je samo da ćemo ti i ja završiti to. Hvala ti. Na čemu? Što si danas dobra, starija sestra? Slušaj, ne želim ja uvek da te zanemarujem, Danny. Mislim da se nikad ne osjećam kao deo porodice. Ti, mama i tata, volite iste stvari. Prosto je lakše da budem u svom malom svetu. Hej, drago mi je što ti je iskrenost smešna. Ne samo, ja se tako osjećam. Prosto sam mnogo trapav u poređenju s vama. Možda je to tako u porodicama. Nije važno da li misliš da si deo nje ili ne. Da, prosto jesi. Sad bi nam dobro došla lampa. Imao si telefon sve ovo vreme? Ja ga ne koristim tako mnogo. Zaboravio sam na njega. Hajde! Tako ni svega. Gledaj, da li je to Peter? Mogu ja ovo? Ja mogu ovo. Pitere! Danny! Eleanor!
stižete baš na vreme. Našao si mamu i tatu, to je odlično. Da, sve ide tačno po planu. Hajde, hajde, ponestaje nam vremena. Evo sastojaka za obred. O, odlično. Pitere, što tu radiš? Treba nam to da vratimo mamu i tatu u normalno stanje. Pa, zašto bih želeo da uradim tako nešto? Jer ipak vaši roditelji vrede mnogo više u trenutnom stanju. Oni su praktično živa muzejska postavka. Ako se može reći da je to živo? O čemu to govoriš, Pitere? O, pa ti si pravi slatkiš. Štitiš svog mlađeg brata. Čekaj, zar se vas dvoje ne mrzite? Ne. Naravno da se mrzite. Ti si dosadno derište, a ona je zavisnik od interneta i nema ni jednog prijatelja. Hoćeš li da ponoviš to? Daj mi jedan razlog da ti ne isprašim zadnjicu. Šta ćeš da uradiš, Eleanor? Da mi pošalješ besni emotikon? Daj mi taj talisman, Deni. Stvarno izuzetan komad. Vrati mi to! Treba nam da spasimo roditelje! Reći ću vam nešto o vašim roditeljima, Deni. Oni misle da sve znaju. Mislili su da mogu da me ponižavaju, da nosim njihove stvari kao tovarna mazga. Ali nisu znali da sam, gde god da smo bili, Krišo uzimao dragocene artefakte za prodaju najboljem kupcu! Kao malo grozno zarađivati na tuđim kulturnim artefaktima. Čekaj, da li si znao da ću pretvoriti roditelje u mumije? O, slatki, naivni Deni. Ja sve znam. Sve ovo. O ne, samo sam se prilagodio tvojim budalastim odlukama. Ali ipak, moj plan još nije u potpunosti urodio plodom. Moram još samo da zavežem dva nesnosna slobodna kraja. Pitere, molim te, ne čini to. Šta to? Šta to radi? Ozbiljno? Ti si stvarno užasan dečji detektiv. Pokušavam da vas se rešim! Šta je to? Ne! Deni, šta to radiš? Koga si to uopšte hteo da pozoveš? Ja ne... Retoričko pitanje, Deni. Drugi voki-toki je ovde. Odvežete? Šta nam se desilo? To je duga priča. Primili smo vaš poziv u pomoć, mali. Pametno je što si našao našu frekvenciju.
Pa vidi ti ovo mesto. Ko bi rekao da ćemo naći međunarodnog kradljivca antikviteta u ovom malom gradu? Gde smo to? Samo u tajnoj pećini sa blagom nekog šašavca. Usput, treba vam novi pomoćnik. Ima li neko dleto? Šta je to? Ne znam, ali siguran sam da nam je prijatelj. Da li nas je on spasio od kletve? Mislio sam da ti ne veruješ u kletve. Pa, mogu da napravim izuzetak. Imate pravo da ne govorite ništa. Sve što kažete može biti iskorišćeno protiv vas na sudu. Ali, ja... Savet, ako hoćeš da deluješ nedužno, nemoj da govoriš, ali... Hajde, sinko. Tvoji dani međunarodnog kradljivca antikviteta su odbrojeni. Izvini zbog onog malo pre, gospođice. Znaš, pošto si pomogla u rešavanju ovog slučaja, možeš da me ubediš da ti vratim telefon ranije. Ne, doći ću po njega sutra. Pa, u redu onda. Izdržat ćeš bez dopisivanja s drugarima još jedan dan? Da, vi ste i onako bolji od njih. Mislim, ipak si ti spasio stvar. Svaka čast. Izvini što ti nismo verovali. Teško je zaboraviti da odrastaš. I samo smo hteli da te zaštitimo. Ne, mama, u pravu ste. Nije trebalo da idemo u piramidu. Nikad više ne želim da idemo u takvu pustolovinu. Ne znam. Mislim da je neko zaslužio svoju prvu lopatu. Mislim da je još neko zaslužio da se vrati kući. Hvala na svemu! Želimo ti lep večni san! Pa, gde ćemo sad? U Pariz, London, šta kažeš na Milano? Mislila sam možda u Machu Picchu ili možda na Monteverest, znate, negde gde ima opasnosti. Ili možda da ja ostanem kod kuće. Ne ostaješ sam sigurno. Da, Deni, ako ja moram da idem, onda ti sigurno moraš da ideš. Sem toga, pošto je Peter uhapšen, neko će morati da nosi sve naše stvari. Hej!